Putog ima dve osnovne škole i mislim da će to svakako dobro doći kako deci, tako i njihovim roditeljima. I ovo nije prvi put i ovo nije jedina akcija koju ovaj mesni odbor organizuje. Mi smo pre nekog vremena na inicijativu članova i meštana Futoga prikupili izvesnu količinu pomoći i u tišini odneli izbjeglicama u Beogradu u parku kod autobuske stanice, jer jednostavno mi smo poznati po tome da smo spremni da pomognemo i Futog je mesto gde su mnogi ljudi, bežeći od raznih nevolja, pronalazili utočište.